Kako si video ovaj taj meč i uopšte kako komentarišeš tu situaciju koja se dogodila i nakon pobjede? Pa nije da ne volim, samo malo slabije pratim te, da kažem, kategorije i to, ali meč se odvio kao što smo svi ono, najavili i kako su svi planirali. Khabib je sam leo ga što se tiče rvanja, McGregor se umorio, nije više mogo ni, težak je bio sam sebi, teške su mu bile ruke, nije mogo da iskoristi ono u čemu je najbolje, to je boks i taj tajming. Izgubio je meč, koliko vidim, verovatno će se raditi remaš, tako da to je to, dobili su suspenziju zbog onih, posle meča, zbog onih problema, i to je to. Kako bi se ti ponašao? Ti si onako poprilično miran, drugačija vrsta MMA borca. Nisi od onih koji prave šou i taj pod navodnicima cirkus, kako ljudi kažu, poput McGregora. Da imaš druge strane nekog takvog borca, kako bi reagovao? Jel bi mogao da se suzdržiš? Pa, sve zavisi od trenutka. Mislim, ja sam miran i poštujem svakog protivnika, ali u sebi, da kažem, gorim. Ali nikad to ne bi... Uvek to iskontrolišem i usmerim tamo gde treba u pravom trenutku, a to je u samoj borbi, to je to. Neću trošim energiju i fokus na nešto što nije sama borba, tako da fokusiram se samo na to. Sad ako mi neko, ne znam, povređa porodicu, najbliže, tako se ponaša, ne znam, nisam bio u takvoj situaciji, ne mogu da kažem, ali pokušao bih da se ponaša normalno kao i do sada.